Pozdrav svima, Hipatija TV ovde. Evo, govorio sam 45 minuta, skoro i možda i više od 45 minuta, u želji da napravim reakciju na Eurosong 2024 i tek kad sam završio sam skapirao da sam zaboravio da uključim mikrofon u ovom programu koji koristim inače za snimanje. I eto, sad moram ponovno da pravim reakciju na Eurosong 2024. Da skratimo, odnosno da pređem odmah na temu. Potpuno neočekivani, pre svega potpuno neočekivani pobjednik. Znači, ova švajcarska pesma je stvarno, po mom nekom mišljenju, bi bila među posljednjih 10 što se tiče plasmana, možda čak i među posljednjih 5. Što se tiče mojih favorita, moj prvi favorit je bila norveška pesma koja je završila na 25. mestu. Stvarno, ne znam, pesma, norveška pesma je pesma koja, ne znam, puna je neke energije, puna je nekog adrenalina, naboja, neki miks tog nekog stila, neka kombinacija gotik, disco i ajde dodao bi neki Linkin Park ili tako nešto. Znači ta neka kombinacija, s tim što meni taj Linkin Park deo, kako se vi zovete, mislim se zove Linkin Park, se baš toliko, nije on to što je nešto presudilo, nego sama pesma nosi neku energiju, podilaze mežmaci kad je slušam i tako dalje. Jednostavno, po meni najbolja pesma. Druga najbolja pesma po meni je pesma, srpska pesma, znači Ramonda, Teodora, koja je završila tek na 17. mjestu. Znači, Norveška tek na 25. Ramonda, znači potpuno nezasluženo 17. mjesto. Kad kažem nezasluženo, u negativnom smislu, ne razumete, znači mogla da bude plasirana, trebalo da bude plasirana mnogo više od 7, potpuno nepravedno, tako kažem, prema mom mišljenju, dobro kažem. Moj treći favorit su bile pesme Slovenija, Hrvatska i Armenija i Grčka. I eto, vidite, znači Slovenija tek na 23. mjestu, Armenija, dobro, ajte, 8. mjesto, ok, možda bi moglo tako nešto da bude, kod mene bi ona bila možda na 3. 4. mjestu. Šta još, Grčka isto, znači, ne znam, naša pesma, znači, sve je bilo ok. Što se tiče srpske pesme, na sceni, znači, sasvim lepo, korektno otpevano, mislim, to nisam ni sumnio da će Teodora to da otpeva odlično. Isto, znači, scenografija, sve je bilo odlično, sve onako kako sam i očekivao, znači, u najboljem redu. Ali eto, jednostavno, ne znam zašto, vratno se ta pesma nije nešto svidjela publici i kažem, mislim da smo možda pogriješili što nismo umjesto Teodore Ramonde poslali na Eurosong Breskvicu, jer smatram da, sad ne znam da li glasanje naroda opet utiče kad je u pitanju finalno veče Eurosonga, znači da li oni kad recimo neka zemlja daje nekoj druge zemlje 12 poena, da li u tih 12 poena ulaze i glasovi naroda? Ja mislim da da. Ako ulaze, mislim da bi naša, pošto imamo dosta brojnu dijasporu, mislim da bismo mogli dosta poena da dobijemo od te dijaspore. I mislim da ova pesma nije, da se nalažemo, znači ruku na srce, dominantan senzibilitet kad je u pitanju muzika kod naše dijaspore, to bi bio neki, znači, ili neki folk, neka muzika narodna i turbo folk ili tako nešto, razumete. Znači taj neki, ova pesma je više moderna. Šta znam, vjerojatno jeste ono pogodila, što bi se reklo, uživac, pogodila u emociju jednu manju grupu ljudi iz naše dijaspore, ali mislim da nije pogodila većinu. Većini se ova pesma nije toliko nešto pretjerano dopala. I mislim da bi se Breskvina pesma mnogo više dopala, mnogo bi je više pogodila u tom nekom emotivnom smislu.
ne kažem da ova pesma nema neku patriotsku tematiku, ima tematiku, znači cvet iz istočne Srbije i tako dalje, koji niče iz ničega, što bi rekli, iz pepela, ali nema taj neki, sama pesma u sebi, u nekom zvučnom smislu, u smislu, u audio smislu, ne nosi neki etno duh u sebi. Kao što recimo, pošto Reakcijina pesma je tipičan kosovski melas, jeli. I to mislim da smo tu možda pogrešili. Inače, podjednako su mi i Zorkina pesma, ali ko gledalo, i Teodora Ramonda i Breskica gnjezda ogledalo. Znači, to jesu bile tri najbolje pesme. Kako god da ih poređate, po meni bi to bilo pravedno. S te strane, ako mene pitate se čemu ličnog senzibiliteta, meni se sve tri pesme dopadaju podjednako. Ali, kažem, taj neki narodni senzibilitet, ukus, osjećaj za lepo, da tako kažem, mislim da bi mnogo više glasova privukla Breskvina pesma kod naše dijaspore. Pa čak mislim da bi mnogo bolje prošla i kod stranaca. Evo vidite jermenska pesma koja je takođe u tom nekom etno stilu, baš onako prava jermenska pesma, sa moderan aranžman, ali bit srž pesme je u jermenskom duhu. Znači i scenografija i kako su oni ljudi obučeni i ona okolina i oni posuđe i tepisi i kako se zovu, ćilim i tako dalje. Baš ono tipična Jermenija i muzika jermenska i ritam jermenski. I to je jedna od retkih pesama. Inače ono što dominira ovde kao i prethodnih godina, to je neki, kako da ga nazovem sad, LGBTQ kič, tako da ga nazovem. Znači, da me neko ne shvati pogrešno, evo sad ponavljam, znači, malo se osjećam sad glupo, zašto sam to malo pre pričao o tome, da neko misli da ja imam nešto protiv, naprotiv, ja se zalažem za prava, znači, podržavam LGBTQ zajednicu, smatram da su oni na neki način ugroženi, bar ovdje u Srbiji su manjina i često su meta nekih osuda, ali s te strane, ali s druge strane opet postoji nešto što mi jednostavno mislim da ovo što je prikazano na sceni, da to nije u skladu s nekim ukusom, jednostavno je kič, ne znam kako da vam kažem, znači način na koji su neki ljudi bili obučeni, neka scenografija generalno, kod većine pesama je bilo u manjoj ili većoj meri, ali uglavnom u većoj meri kič. Znači, i to je neki trend koji dominira već sanji 7-80 godina, ako ne i ranije, na Eurosongu, znači ima ga sve više i više. Znači, kad vi uporite pesme iz 70-ih, 80-ih godina i sad, to je kao nebo i zemlja, bukvalno. I, kažem, eto, Jermen je jedna od retkih pesama. Neko će reći, pa eto, vi tu imate, ne znam, Šareniš, ovo, ono. Da, ali to je sve nekako stvarno u duhu Jermenije. Nema tu, nije to kič. Ne znam kako to, kič se osjeti, znači čovjek može da osjeti ili ne osjeti kič. Ono što je za mene kič, znači ja to osjećam kao kič i po meni većina ovih pesama u tom nekom vizualnom smislu, znači taj neki vizualni moment koji prati pesmu, koji ide kao neki dodatak, sve više ravnopravni dodatak uz zvuk. Znači nekad je zvuk bio u prvom planu, a vizualni efekat u drugome, sad su već, tako reći, još malo izjednačeni. Tako da, kažem, jermenska pesma je jedan od retkih koja nema toliko kiča, sad ne znam koja tu ima, tu još par pesama, i naša pesma isto nema mnogo kiča. Ne znam koji bi još tu dodao pesmu koja ne... Hrvatska pesma je, znači, napravio sam jedan videoklip gde sam tamo unavio moje favorite, znači moj prvi favorit, ono ću sad da ih poređam, moj prvi favorit je Norveška, drugi favorit, ajde stavio bih ih u ravan, Slovenija, Srbija, Slovenija, Srbija, Hrvatska, Grčka i Jermenija. U stvari, Norveška broj 1, Srbija, Slovenija, Jermenija broj 2, Hrvatska, Grčka broj 3. Eto. Znači, ali stvarno su nijanse u pitanju, bukvalno između 1 i 2 i 2 i 3, mogu bukvalno svi da budu broj 1 i svi mogu da budu, ne mogu baš da budu svi, Norveška ne može da bude broj 3, ali tu su negdje 1. Znači, to bi bili moji favoriti.
kao pesme koje bi još mogao da ovako izvedem kao iznad nekog proseka. Inače, ove godine mogu da kažem u tom nekom audio smislu, u smislu zvuka, da je kvalitet pesama primetno viši nego prethodnih godina. Znači, kažem, kič s jedne strane koji se samo nastavio od prethodnih godina je jedno, a kvalitet pesama je nešto drugo. Možda bude i zvuk u pesmi kič, ali bilo je ovde i toga dosta, ali mislim da je generalno kvalitet pesama viši odnosno na prethodne godine. Dakle, šta sam rekao, Norveška broj 1, broj 2 bi bile Slovenija, Srbija i Armenija. Znači, Jermeniju sam već objasnio, Slovenija i Srbija. Srbija pesma, znači, nosi neku emociju, nosi neku mirnoću u sebi, ali opet i neku emociju i boja glasa kod Teodore, neka umirujuća i ona generalno lepo izgleda i obučena je negde relativno ok, znači onako sa nekim određenom relativno mali prihvatljivom dozom ukusa, da tako kažem, da ne kažem prihvatljivom dozom neukusa, ali uglavnom ok, sviđa mi se, nije loše obučena, znači čak evo sad i to isto ponavljam, znači onaj razrez je isto, ja inače ne volim razreze da vidim kod žena, ali je isto ok, zato što ističe, sad možda zvuči malo previše, što isto ponavljam izved, osjećam se glupo što ponavljam priču iz prethodnog klipa koji nema zvuk. Ističe noge, znači isto ima Teodora, znači primetio sam da ima lepe noge i čak i to mi ne deluje neukusno, razumete. Obično ko neki put kad vidim to kod žena preterano previše tih nekih, posebno ne volim gore na telo, negde kad imaju one razreze, puno nekih detalja i to. Više volim jednostavno odeću. Ali mislim da je čak i to okej. Okay. Obično mi to označuje kao neki neukus i šta ja znam, nešto što mi bode oči, ali ovo ne, u ovom slučaju ne. Tako da i to je okej. Okay. Možda bi malo frizuru zamerio, možda više bi mi se svidela frizura koju imala iz onom spotu za pesmu Džanom. Ovo jeste slično, ali nije ista. Malo ono ispred ušiju i tako dalje, one šiške, to mi se ne sviđa. Sad možda ja komentarišem kao neki modni kreator i tako dalje, kao da ja nešto sad pratim, razum, ne pratim modu, nego samo govorim onako šta mi bode oči, šta u nekom, to nekom, možda zvuči isuviše sočno, ali u to nekom seksualnom kontekstu, tako kažem. Vizualni efekti standardno dobri, znači sviđa mi se posebno onaj deo, ona eksplozija, dinamička eksplozija, ne dinamička, nego eksplozija vizualnih emocija, ako mogu da kažem, kad se ono kao rasveta, kao da se rašire, od nje polaze oni efekti, kad stane, pa onda krene odjednom, kad počne ono Vila Ramonda, a onda počnu ti efekti i od nje kao da se širi kao neki cvet ili ne znam šta je. Posebno ono prvi put kad to uradi, već drugi put ta neka emocija, ta neki intenzitet splašnjava, ali prvi put je stvarno delo je odlično. I onaj cvet na kraju isto dobar, sviđa mi se efekat, mada na kraju to je nešto što krasi, nije vezano za vizualne efekte, nego za zvučne. Možda na kraju malo pesma dosadna, znači ponavlja se ono Vila Ramonda, to su možda treba nešto malo da izmene, ne znam. Možda mi se čini. Eto, to je bilo to što tiče srpske pesme. Stvarno, po kvalitetu bi mogla bukvalno da bude stavljena broj 2. Znači, emocija koju nosi pesma, boja glasa, vizualni efekti. Znači, stvarno bi pesma i više nego korektna. Znači, pesmu koju ja inače slušam svaki dan. Ne baš svaki dan, više slušam Džanom, iskreno Džanom mi je bolja pesma od Ramonde, ali i slušam i Ramondu. I slušam, možda malo više čak slušam Breskvicu i Zorku nego Ramondu, ali i slušam i Ramondu. Što se tiče Srbije, što se tiče Slovenije, slovenačka i norveška pesma su slične, znači Slovenija isto bio moj favorit, ali ja to jako nisko plasirana. Slične u smislu da su obe ta neka, taj neki miks
gotik metala, diska i ajde da kažem, ne znam da li u slovenačkoj pesmi baš ima Linkin Park, ali tog nekog modernog metal ritma. Znači, samo što je slovenačka pesma malo više, norveška je malo više gotik, a slovenačka je malo više disko, ja to tako da kažem. Ali obe pesme su u tom nekom sličnom duhu, sličnog stila. No, izazivaju, nose sličnu emociju, znači kod izazivaju sličan tip, sličan vid emocija kod čovjeka, bar kod mene. Inače, pevačica, kako bi se to popravno kaže, umetnica, mi se sviđa kako izgleda, ona Slovenka, znači isto onako plava, sa izrazito plavim očima, sjajnim, našminkana, znači oni eyeliner isto pojačavaju. Ne izgleda, onako bi izgleda dosta lepo, onako prijatno za vidjeti. Možda malo ima oštrije crte lica i tako to, ali uglavnom, ali opet nekako lepo izgleda. Mislim, ima žene koje ima tu stvarno i čak i jako lepo stoje, koje imaju oštrije crte lica. I baš to je, i ne stoji toliko, ali sve ukupno nekako ipak mi se sviđa kako izgleda. Koje je još tu pesme, sam nekako, Armeniju sam već objasnio. Hrvatska, da. Znači, Hrvatska, odlična energija, znači odličan ritam, odlična energija, fantastična energija, fantastičan ritam. Pesma kao pesma je odlična, stvarno. Potpuno, da je bila broj 1, ništa ne bi, potpuno bi bilo po meni, ne potpuno, ali bilo bi zasluženo. A ono što mi se ne sviđa kod Hrvata je upravo taj kičeraj na sceni. Znači, pokušali su da izmiksuju neki, neki etnos, ne znaš da li ono neka Dalmacija, nešto između Dalmacije i Slavonije, folklorna nošnja narodna, znači taj neki etnos Hrvatske, tako kažem, sa nekim kičerajim metalom, ne znam nije kako bi ono nazvao. Znači, ne sviđa mi se kako su obučeni, pomalo mi se ne sviđa i reči pesmeno Ramda, da li imamo kao neki istok kičera i ne znam u tom nekom fonetičkom smislu, jezičkom. Ali sama, onaj ostatak je pesma puna energije, puna ritma, puna adrenalina. Isto ima nekog pomalo nekog modernog metala, nekog Linkin Parka u sebi, tako kažem. Ali sve u svemu jako, jako dobro, da ne kažem odlično. Da nije to kiča, stvarno bi bila odlična pesma. I mogu bi stvarno nju da stavim na, možda tu negdje, ne mogu, opet bi bila malo iza Norveška, ali tu bi bila u ravni sa Srbijom otprilike. Ovako, ja bi stavio tu između trećeg i petog mjesta. Koja sam još navio pesma kao da, Grčka. Grčka, kako sam tamo rekao u opisu, imam videoklip gdje sam isekao sa prenosa Eurosonga, sam isekao te neke pesme koje su moji favoriti. Usually unusual, tako sam nazvao, obično neobična pesma, tako da kažem, neki hip hop kombinovan sa grčkim etnosom, sa nekim grčkim plesom iz severne Grčke, tradicionalnim po meni, tako nešto, opet uz neke dodatke, ne znam kako bi ono nazvao, neki zarazan muzički ritam, tako bi ga nazvao, ne znam nija. Znači, pomalo, opet s jedne strane klasična pesma, a s druge strane nekako neobična pesma, ali mi se sviđa, generalno mi se sviđa isto pesma, vučena ples, pardon, izvinjam se, ima neke sličnosti sa jermenskom pesmom, ali opet je više taj neki hip hop, više modernija od jermenske. Jermenska je više ipak tradicionalna i grčka je vide se obrisi tradicionalno, znači i u koreografiji pa i u muzici. Ima malo i orijentala, naravno, mada sama grčka muzika ima ima dva tipa, kao što kod nas imate Šumadiju i Vojvodinu s jedne strane, i imate s druge strane jug Srbije koji je malo vuče na orijental, mada i on isto ipak bliži Šumadiji nego orijentalu. A opet s druge strane i tako i u Grčkoj imate, ne znam sad iz koje stil iz tačno iz koje regije, ali imate, na primjer, ono što znam sigurno, na primjer, onaj deo uz Tursku, Ksanti, tamo od Soluna istočno,
taj deo, to je muzika koja ima dosta baš onako orijentala u sebi, a mislim da ovaj deo ovamo, da Atina, Sparta, da je on više kao ono, ona muzika iz Orbe, tako nešto, ne znam, možda grešim, ne znam, možda su obe karakteristične za sve regije u Grčkoj, ne znam sad tačno koje iz koje regije potiče, da li je to baš strogo podeljeno u Grčkoj kao što je kod nas podeljeno ovo na Vojvodina, čak i Vojvodina podeljena, imate sremski deo koji više vuče, baš vuče na Šumadiju, imate gore Severna Bačka koja više vuče na Mađarsku. To, uglavnom, sviđa mi se ova grčka pesma, isto je dobra. Možda malo ispred ovih prvo navedenih pesama, ali je isto dosta dobra. Možda bi bila grčko, najslična grčkoj pesmi, pored jermenske, bi bila italijanska pesma, koju bi sljedeću navio kao sljedećih favorita. Od pesama koje bi još mogo da izdvojim ovde, koje onako nisu loše. E da, švedska pesma isto nije loša, onako je zarazna, neki disco, elektronska disco muzika. Izraelska pesma isto, znači ima neku emociju u sebi, ima nešto u sebi, ne znam kako da kažem, malo bi izdvojio, znači malo iznad proseka. E, u vezi Izraela, da kažem, mislim da nije u redu ovo što se radi, što se meša muzika i politika, sport i politika. Znači, mislim da nije u redu to, recimo, što evo sad, na primjer, Rusi nisu učestvovali na Eurosongu, ili ovo što opšta privlačenja prema Izraelu. Da se razumemo, ja sam neutralan u tom sukobu. Mi kao narod Srbi imamo podjednako dobre, da ne kažem, odlične odnose i sa Jevrejima i sa Palestincima. Znači, izbjegavam da previše komentarišem taj sukob. Znači, jedna i druga strana su i u pravo i u krivo što se mene tiče. I mislim da i Jevreji i Palestinci isto nas kao narod Srbe vole. Ali, u proseku, sad ne znam koliko znaju za nas, ali mislim da velika većina zna gde je Srbija i tako dalje. Dolazili su ovde i izraelski, i palestinski, i premijer, i predsednik i tako dalje. Dobro, Izrael je priznao Kosovo, znači zbog toga. Sad vi kad biste pitali, što je do nekli normalno, pošto su palestinci i muslimani, sad vi kad bih pitali njih između Srbije i Kosova da se odrede, ja verujem da bi većina bila, rekli bi, nemam ništa protiv Srbije, ali ipak moram da podržim Kosovo i tako dalje, zato što su na Kosovo većinski muslimani i tako dalje. S te strane, ne mogu sa to da zamerim, razumete, ali generalno, znači, odnose između srpskog naroda i palestinskog naroda, srpskog naroda i evropskog naroda su odlični. I da nemojte neko sam sad pristrasan s te strane, nego jednostavno mislim da nije u redu. Znači, ona devojka došla da predstavi svoju zemlju, pesma kao pesma je okej, ne vidim ništa preterano sporno ovim rečima, čak i one dve, tri reči po meni što su izbačene nisu bile toliko sporne, jer one veličaju Izrael, ne pljuju po Palestini, ne osporavaju Palestinu, palestinsku narod, kulturu i tako dalje. Ako sam ja bar u pravu, ako se dobro sećam tih reči. Tako da nema razloga za ovu uopšte narodnu pljuvačinu prema Izraelu, po meni. I kažem, mislim da su i Rusi trebali da učestvuju i u sportu, u Ligi šampiona, recimo sad ne učestvuju ruski klubovi, po meni potpuno neopravdano, isto tako i Izrael. Što se tiče Ukrajine, znači, Srbi, generalno kao Srbi, vole Ukrajince, mada sad u zadnje vreme malo zbog ovog rata i tako dalje, možda su malo pristrasni, ali generalno Srbi stvarno vole Ukrajince i generalno ja isto volim Ukrajince, ipak slovenski narod i tako dalje. Meni su generalno svi ljudi jednaki, znači ja ću generalno uopšteno, u svakoj naciji ću da nađem prilike podjednak broj ljudi koji su mi kao ljudi jeli simpatični, koji su mi onako neutralni, koji su mi nešto ili nešto malo manje simpatični ili čak antipatični, ali znači nisu to neki motivi koji se od mene vuku, jer kažem čak naprotiv, kažem u Srbiji vlada jedno veoma pozitivno mišljenje, znači kad su u pitanju Ukrajinci, čak jedna vrsta emocije pozitivne prema Ukrajincima, isto tako prema Rusiji možda čak i malo veća, ali mislim da po mom mišljenju ukrajinska pesma nije zaslužila. Mislim da su ovi glasovi, možda i nisu, ali mislim dobar deo ovih glasova je zbog toga što, zbog rata i zbog te neke podrške Ukrajini, a ne zbog samog kvaliteta pesme, po meni, iskreno, sad ne znam. Ne vidim ništa posebno u ovoj ukrajinskoj pesmi. Francuska pesma takođe po meni dosta nezasluženo četvrto mesto, mislim trebalo bi da bude negde između 12.
16. 17. 12. i 20. recimo mesta. Ima nešto u toj pesmi, ne mogu da kažem da baš nema ništa, ima nešto, to nešto je u malim količinama, u malim dozama, ali ga ima nešto što jeste posebno u pozitivnom smislu, posebno ovaj, nosi neku pozitivnu emociju u tragovima što se tiče mene, znači načina koji utiče na mene u emotivnom smislu, ali mislim da nije, kvalitet pevanja je po meni loš, čak i neki stil možda oblačenja isto, ima jedna manja doza kiča, ali pre svega i pesma je onako sasvim prosečna, niste pretjerano nešto posebno, ne znam šta, i mislim da apsolutno ne zaslužuje da bude na četvrtom mestu po meni. Eto, to bi bilo to, kažem, izdvojio bi možda tu neku italijansku pesmu, isto nije toliko loša, koja je još tu Kipar, sasvim fina pesmica, nije ona toliko loša, eto, to su neke pesme koje bi ja možda, i Portugal donekle, koje bi ja izdvojio ovako kao malo nadprosečne. Švedska, rekao sam, ona bi čak bila i tu najbliže ovom vrhu, ovim pesmama koje sam izdvojio kao favorite. Švedska pesma. I eto, to bi bilo to. Inače, kažem, dominira neki taj neki, ono što mi se ne sviđa, znači kvalitet pesama u odnosu na prethodne godine je viši u tom nekom audijom smislu, u zvučnom smislu, ali u vizualnom smislu mislim da se nastavlja taj neki trend tog nekog kiča i ne znam, kažem, ja sam pristalica LGBTQ prava, osim prava na usvajanje dece i šta još. U jednom svom videu sam objasnio zašto sam protiv toga, zato što je to destimuliše ljude da destimuliše gej parove da vrše veštačku oplodnju, znači šansa da se rodi heteroseksualno dete iz homo-homo braka, homo-hetero i hetero-hetero braka su podjednake. Znači, otprilike 95-97% šansi. I ako mi dozvolimo gej parovima da usvajaju decu, onda će to da destimuliše te gej parove da vrše veštačko oplodnju. Ako već ne možemo da zabranimo da usvajaju decu ovi hetero parovi, onda bar ne moramo da to dozvolimo i kod... Jer ti heteroparovi kad usvajaju decu, to uglavnom decu usvajaju oni parovi koji ne mogu da imaju decu. Razumete? Znači oni nikako ne mogu da naprave decu. A gej parovi mogu da naprave decu veštačkom oplodnjom, znači ovi ne mogu čak ni veštačkom oplodnjom. Možda bi trebalo dovesti neki zakon da samo parovi hetero koji prosto ne mogu da imaju decu, da samo oni mogu da usvoje decu. Znači, ako su stariji od ne znam koliko godina, ako je žena starija od ne znam koliko godina pa ne može da rodi dete, ili ako su oba člana neplodna ili je jedan neplodan pa ne mogu dimiti itd. onda da se dozvoli, ali ako u slučaju da su plodni da mogu, onda da, sad pitanje je kako će to i da se određuje, to bi bilo malo i nehumano, ali već kako da kažem, prema ljudima da sad se utvrđuje da li oni mogu ili ne mogu itd. ali tako nekako bi to uvijel neki zakon. I kažem da je ovo kontraproduktivno, ali stvarno mi imamo ovdje problema s natalitetom. I ja sam neko ko kažem pošto, znači sve druga prava, ne vidim nikakav problem da se sklapaju brakovi između LGBT osoba, čak ne vidim problem da se ljube u javnosti, ništa to meni ne smeta. Možda kažem, ovaj neki kič, ovo neko moram tako da ga nazovem, ne znam kako drugačije, mi stvarno bode, nekako mi bode oči, smeta mi, razumete, ne znam kako da objasnim. S druge strane, ko sam ja, ja verujem da većina tih, znate šta, većina tih ljudi koji su stvarno transseks osobe, znači to su one osobe koji se osjećaju, recimo transseks muškarci su oni koji imaju muško telo, muške polne organe, ali se osjećaju da su žena, imaju potrebe da se oblače kao žena, da hodaju kao žena, da se ponašaju kao žena. I ko smo sad mi, ko sam ja da sad njima određam, znači ako su oni tako osjećaju, oni tako treba da se oblače. Da li se to meni sviđa, ne sviđa, to je moj problem. To znači neko oblačenje, to je okej.
Isto tako ne volim da vidim, isto mi tako bode oči kad neka žena obuče neku tipičnu mušku odeću, šta zna, neke kravate, sakoa i tako dalje, to mi se isto ne sviđa. Tu, znači, te trans ženske osobe, ženski transseksualci, ali, kažem, čak ni to, znači, samo ovo zato što je kontraproduktivno, jer, kažem, ja sam neko ko je i modern i s druge strane tradicionalna, znači i neka građanska, kako se to kaže, građanska provenijencija, kako se to kaže, građanska orijentacija, ne znam kako da ga nazovem, i neka moderna orijentacija, moderna, tam pripadne to neke grupaciji modernih građana i grupaciji građana koji preferiraju neke tradicionalne vrednosti, ne sve, ali one pozitivne tradicionalne vrednosti, konzervativne. I tako da to bi bilo to. Što se tiče srpske pesme, rekao sam već šta sam imao da kažem. Eto, kažem, mislim da možda smo trebali da pošaljemo Breskvicu, zato što bi privukla veću pažnju kod srpske dijaspore. Znači, bliže je nekako tom senzibilitetu muzičkom, većinskom kod dijaspore. Što sam imao da kažem, eto, drago mi je da isto u vezi tog nekog modernog i tradicionalnog, ja recimo kažem, ja sam zagovaram, znači ja smatram da su dobre te neke tradicionalne vrednosti tipa da se ceni porodica, da mlađe osobe ustaju u tramvaju, u autobusu starijim osobama, da se cene stariji članovi porodice, poštuju, znači te neke vrednosti, ne znam, slavljanje slave, običaje i tako dalje, donekle, sve to, ja to sve cenim, znači to sve smatram da to je nešto pozitivno i da to treba, da isto kao što ne vidim da je ništa negativno da se dozvoli brakovi između homoseksualne osobe, recimo. To sam da kažem da neko ne shvati da sam ja sad anti-LGBTQ, zato što stalno to navodim kako mi je ovo kič i tako dalje. Baš u skladu s tim, evo recimo Breskvica, recimo, to je devojka koja do skora nosila onaj prsten na nosu. Sad ga je vjerojatno skinula, vjerojatno po savjetu, vjerojatno nečim savjetu, da bi privukla što više tih nekih tradicionalnih glasača, razumete, kojima se možda to ne sviđa. Meni recimo to se sviđa kod žena, znači volim to da vidim kod žena, ali baš takav prsten kakav ima ona. Znači ne volim ona sa strane, one nitne i šta znam, i tetovaže po licu i nitne na nosu i tako dalje. To mi nešto nije vizualno, ili nitne oko usana i to ne. Ali baš onako onaj prsten koji imala do skora, kako se zove, to volim da vidim. Lično ne bih volio da ga nosim jer meni lično smeta, ali ako nekom ne smeta, znači ako i nekoj ženskoj osobi ne smeta, recimo to volim da vidim kod ženskih osoba, nekako mi to možda sad zvuči više i su više sočno u to nekom seksualnom kontekstu, mi to lepo izgleda, znači privlačno. Tako da, ne mislite da sam ja neko ko sad je, ono, ne znam, neki homofob, neki ultranacionalista, ultratradicionalista, ultrakonzervativac koji sve drugo osim toga isključuje, naprotiv. Znači, smatram da sve ono što nije štetno po ovom društvu i što bar velikoj većini građana ne bi trebalo da smeta ili da ugrožava neka njihova prava, da sve to treba da se dozvoli. Znači, šta nama smeta da sad dve homo osobe sklope neki brak građanski. Znači ne moraju u crkvi, mogu građanski brak. Ako baš hoćete, to je javna tajna da sigurno bar jedno 10% ovih kalođera su, u stvari možda i više po meni, u crkvi su homoseksualne orijentacije, ali to se naravno ne govori. I u toj LGBT populaciji jedan ogroman broj ljudi su pripadnici i vernici, čak vrlo su pobožni i tako dalje. Tako da ne znam. Mislim, ne znam, znam, ali to sam samo teo da kažem da me ne su te ljudi pogrešno. Eto, to bi bilo to. Mislim da sam rekao sve što sam rekao u prethodnom klipu, samo sam ovog puta dosta kraće. Eto, to bi bila neka moja reakcija. Sve o svemu je opšti utisak. Čestite, ne znam sam to rekao, znači čestitke za organizaciju Šveđanima. Znači, jako mi se sviđaju onaj znači kako je određena scena, znači vizualni efekti, onaj efekat kad se pred početak pesme, kad se dve polovine imena zemlje iz koje dolazi izvođač, kad se spoje u jedno, taj audio vizualni efekat mi se jako sviđa.
Sviđa mi se ono na mapi kad laser iz jedne zemlje ide u drugu, znači da ljudi vide možda kako slučajno neko ne zna gde se nalazi zemlja, znači da vide gde se nalazi ta zemlja, lokaciju. I tako sve čestitke, znači za organizaciju. Mislim da je jedan naš čovjek tradicionalno tamo organizator, to je Radomir, prezime mu je Radomir, ne znam da li je Vojn, ne znam kako mu ime, zaboravio sam. I on je stalno tamo tradicionalno, on je bio i voditelj na švedskoj nacionalnoj televiziji i tako dalje. Ali nisam sad pohvalio Švedsku zbog njega, nego nisam uopšte ni razmišljao o njemu kad sam to pohvalio. Pohvalio sam zato što stvarno mislim da je i više nego korektno određeno sve, kako, sve tamo, ono baš što se vidi ovako preko ekrana. Eto, to bi bilo to ništa, to bi bila neka moja reakcija, pozdrav do sledećeg videoklipa.